Čo smo to ti pali, Igor? Pa evo, imamo tu ovaj par šaruna, sve, to su sve friška riba, friški matriol. Odlično. Ekipa, samo da znate, video će biti objavljen mjesec dana poslije olova, tako da ne trudite se, dolazi. Ne mojte potloviti. Sreće pa je rano, Rogi. To je taj zvuk. Zubatac. Imamo borca. Srdelica. Ovo je onaj tvoj. Lampuga. Maki, maki. Opa. Lampuga. Više ne znam ku ribu reći da lovimo. A ne, ne. Na mor. Tajna je ovo. Igor, jeste to zakačili dno?
to lovite lignje? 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 Kakva lignja? Recite nešto za kameru. Kakva lignja? A, mačka mi zela šaruna, je. Ima drugega? Jo. Dobar stav. Jo. Evo ga. Komad. Si frende, in šta si se ulovio? I ja sam na plavu gifu cijelu orma. Vi snimate? O, snimamo, snimamo. Na televiziji? BB Fishing kanal. Poslije ćete potpisati ugovor, ne brinite. Evo ga! Srdelica! Bravo! A, nega će. Ne, plava. Ja. Vidi ga. Da. To. Da.
palje. A ne zanisli me neki ošće da je slabo. Kako da je slabo ćepan? Da ti delam pressing. Ma ne. Znaju, ima tako pauzu od 15 minuti i onda krenu. Ha, možda je ovaj samac. Lip je, po ovemu. Ili se samo ćepa blesa. Ispo je. Evo ga. Samo što ih još nema, one će... Ma ne bi trebalo bit, sutra bi trebalo bit okej vrijeme. Ne, ne, za Šaruna. Aha!
ovaj komad. Divlja. Dosta ga veće. A meni je pod samu rivu bi, evo ću ga, tu ti je. Dosta je lijepio. Diži ga. Evo ga, dan dva uživanja na ultralight. Ovo je ulovljeno u nekih 30-ak minuta. I onda su samo stali raditi. Tako je to danas bilo. Rogi ekipa.